Ćao! Danas, kao što sam najavio juče u šorcu, pijem New England Apu, Mr. Moose, iz pivare Crow, iz Vranova, 5,5% alkohola i pročitao sam da je ovo jedno od omiljenih piva u kafićima, pubovima, gde se ovo pivo prodaje. Inače, šta reći o pivari Crow ili ti, ajde prevedemo na srpski, Vrana. U pitanju je porodična pivara koja je krenula kao mikropivara 2009. godine. Do danas ta pivara uspela je da 3 puta bude proglašena za najbolju pivaru u Srbiji. I to ti 2016. 17. i 2019. godine. Njihov kapacitet je 20.000 litara piva mesečno, tako da jednostavno uopšte nije loše. Da ja jednostavno predstavim malo bolje ovo pivo, da vidimo sastojke i tako dalje. Znači, sastojci su voda, slad, hmelj i selekcionisani pivski kvasac. Prosto jednostavno. Etiketa. Gledajte kako je to lepo osmišljeno, onako fino, urbano. Ja volim ovakve, ono što se kaže, etikete. I naravno, zatvarač je isto Vrana. Sve je urađeno onako baš svetski. Još jednom se zahvaljujem ljudima iz Crow pivare, što su mi jednostavno ukazali poverenje i poslali ovo pivo. A ja da otvorim, pa da vidimo o čemu se ovde radi. Znači, znate kakav miris? Miris je... citrusni. Ovako, to su baš lep, baš onako lep, ne toliko intenzivan, onako nezgodan miris, ali ima onako jednu baš lepu notu. Pazite ovde, kao da se osjeća mandarina. Lepota. Mutno, pošto je normalno nefiltrirano, nepasterizovano i jednostavno, normalno ovo pivo treba se čuvati u frižideru ako ga ne pijete odmah. A teško je, verujte mi, da ga ne popijete odmah. Što se tiče pene, ajde, onako, tu je. Da probam ja ovo, pa da vidimo o čemu se radi, pošto me tako vuče da ovaj miris odmah me vraća na leto, more. Živeli, u zdravlje. Gaziranost, onako, nije mnogo niti jaka, niti slaba. Tu je, kažite, srednja. Ukus manga. Odmah osetim taj ukus manga. Ali, odmah je tu i onaj hmelj. Odmah se tu oseti i taj slad. Uopšte nije, da kažete, ne vuče na slatko. Onako, blago, sladno. Kao što sam rekao, letnje pivo. Ovo je, po meni, idealno pivo za leto. A, mislim, sam ukus je vrh. Ovo što sam do sada probao je stvarno odlično. Onako kremasto. Ustima. Znate ono kad imate ona piva
popijete, pa je onako vodnikavo, a ovo je onako kremasto. Ostaje dugo u ustima onaj aftertaste, blaga gorčina na kraju. Nije, znači, ništa onako strašno. Čini mi se kao da je malo suvnjikavo, onako suvo. Ništa, ali ne kao tipa Asahi ili to, znači ne, ali onako, to je moje mišljenje, možda grešim. Možda grešim. Ali ovaj ukus, u prvom trenutku možda kao, kada pomirišete i taj prvi gutlje, možda pomislite da će da bude onako više, tipa kao neki sok, ali ne. Uopšte nije ta priča. Odmah posle sekunde vidi se da se radi o pivu koje je napravljeno baš lepo. Sad neko kad bi ovo, kako se zove, slušao, koliko hvalim, rekao bi ovo bre nije, ovo mora da je plaćeno. Nije ništa plaćeno, jednostavno ovo je moje mišljenje, jednostavno ovo pivo po meni je odlično. Ja u suštini volim piva koje imaju taj, ajde da kažemo, ukus. Znači, koja nisu ono klasika, hmelj, onaj klasični, znači, u suštini, volim ja lagere. Ali nekako volim taj American Pale Ale, Indian Pale Ale, volim malo onako te igre, ale-ove u suštini, volim, znači, volim to. Šta reći? Da, ova, kako se zove, pivara je proslavila 10 godina u ovoj formi normalno postojanja i to je bilo, ja mislim, juče ili prekjuče. Ja se stvarno izvinjavam ljudima iz pivare, ali mislim da je ili 12. ili 13. decembar, tako da, čestitam im rođendan uz, da kažem, jako dobro pivo. I volim taj, dobro, taj, što kažu, kremasti ukus daje taj nefiltrirano, zato što je nefiltrirano pa je onako malo kremasto, da kažemo, kao neki mutni sok kada pijete, samo što je ovo nešto mnogo, mislim, takav je u ustima taj osjećaj. A ovo pivo, plaža, imaš jedno 3-4 komada ova, pošto ne treba preterivati, inače ovo je flašica 0,33 i uživaš, sediš i uživaš. Ovako, ono fino prohlađeno, ne prehlađeno, i to je to. I onda, kada progutate, pa onda taj ukus manga, ima tu i ono, kao ukus mandarine, nešto se tu mota i oko nekih drugih tropskih voća, ali ovo je onako što ja osjećam. A miris je ono, perfektan. Jedva čekam da probam njihova druga piva. Rekao sam vam u onom prvom šorcu da je svako pivo drugi stil. Tako da jednostavno to je jedan, ajde da kažem, za mene redak slučaj da svaki video će biti drugi stil. Znači, to će biti 7 videa i svih 7 će biti onako prava stvar. Različiti, definitivno. Do sada nikada nisam probao pivo iz pivare Pro, jer jednostavno nisam imao mogućnosti. Nisam imao mogućnosti da dođem do piva i jednostavno, kažem, obratio sam se njima, oni ljudi poslali i
Ja im se i ovom putem još jedan put zahvaljujem u ovom videu. Da napravim ja jednu recenziju ili ti rezime mog mišljenja za Mr. Moose, New England APU, ili ti American Pale Ale. Pivo, znači, fenomenalnog mirisa pre svega, kada ga sipate u čaši, i boja, mutna, jednostavno, sam taj miris citrusni koji vam krene kroz nos, odmah znate da će biti nešto dobro. Ali, ima, znači, dok taj miris nije samo to citrusno, ima tu i osjeća se tu taj hmelj, onako, sve je tu ukomponovano. Jeste da citrusi malo, ajde da kažemo, više vuku. Kada probate pivo, prvo što dolazi do, kako se zove, izražaja, po meni je ukus manga, onako, lagano, lagani slad, uopšte ovo pivo ne vuče ni na slatko, ni na mnogo sladno, već onako umereno sladno, više je donja granica, kremast ukus, osvežavajući, pitko, vuče da se pije. Odmah se tu javi i ukus, ajde da kažemo, mandarine. Oni kažu da ima da se vuče, da ima i ukus kokosa. Ja ga nisam osetio, moguće, za neka druga nepca, ali za mene ovo je, znači, definitivno mango mandarina i jednostavno blaga gorčina na kraju. Blaga. Za mene je ovo idealno pivo za leto. Mislim, idealno. Treba da se pije u svako godišnje doba, znači u svakom godišnjem dobu treba da pijete ovo pivo. Ali, idealno, znači ono, eto. Perfektno. Neću više da davim. Jednostavno, jako mi je drago što sam probao ovo pivo, Mr. Moose. Vi očekujte sledeći, prvo najavu za video, pa video. Videi će ići nedeljom, tako da će to biti neki skoro 2 meseca videa vezani za pivaru Crow. Kako ja volim da kažem, ostajte mi zdravi, veseli, nasmejani. Pite pivo, i to pod obavezno Mr. Moose iz pivare Crow, jer ovo pivo je vrh. Verujte mi. Odlično pivo. Ali šta je najbitnije, što ja volim da kažem? Ljubite vaše najmilije. Nema ničeg bitnijeg od toga. U to ime, živjeli i u zdravlju.